Praštate li bajagi? Pa, znači šta, ovde se sad digla zbog jednog mog tvita. Već u današnjem danas su gospodin Basara je čitavu kolumnu posvetio meni. Blago vam. Da, hvala mu lepo. Nije tu stvar praštanja ili nepraštanja, jel? Ja i dalje mislim da je to jedna muzika koju sam ja voleo, jel? Molim? Kažem, pa se kompoze u prošlom vremenu, voleli ste? Volim, mislim, ja ne mogu sad da kažem, od sad mrzim tu muziku, ne. Ali sam jednako bio više malo iznenađen. Znate, i tweet ima ograničen broj karaktera. Da sam imao čitavu stranu, ja bi to detaljnije napisao. Znate šta, ali nema potrebe da bilo ko brani bajagu od mene, svako od nas ima svoja uverenja, verovanja. Ja lično, bilo je čak priča, pa zašto si ti onda u akademiji dok je Vučić predsednik i tako dalje. To su budalaštine, ako mogu da kažem. Svako od nas ima svoja uverenja. Ja mislim da možete da se bavite muzikom, iako ne pevate Goranu Vesiću. Ima tu nekakvih mogućnosti. Mislim da je opasna zamena teza da se ljudi bave Dušanom Teodorićem, koji je recimo kritikovao taj bajagin potez, a ne bave se bajagom. Ne, nego se čitava strana posvećuje meni, što ja ne mogu da razumem, ali u redu. I ja mislim da se time u suštini slabi jedna vrsta otpora prema režimu Aleksandra Vučića. To su beznačajne, sitne zađevice. Ali ja ću da kažem, da budem vrlo direktan, da odgovorim na vaše pitanje. Recimo, Pogled svoje anđele je svakako antologijska pesma koja je uticala možda na mene i kad sam živeo van Srbije. Međutim, svi imamo malkice i racionalnosti u sebi, pa imam ja, dozvolit ćete da imam, i nisam siguran da ću da je puštam. Mogu. To je kazna moja. Ja kažem vam Boru Đorđevića što ja lično neću možda da slušam tu pesmu. Ljuca, da tako kažem.